Pozdrav svima, dragi moji prijatelji. Evo vam ja da se javim opet sa novim utiskom nedelje. Meni se sve nekako čini da je ova nedelja u znaku požara. Znači, gori svašta nešto. Gore objekti, gore šume, gore đubrišta, deponije đubreta, ne samo u Beogradu, nego i još nekim gradovima u Srbiji. I sve to nama, šta znači? Nama to znači da se nešto specifično događa i da je to opet jedan deo one kompleksne priče koju malo po malo grickamo, načinjemo i o koje malo po malo širimo priču. Šta znači ovi požari najskoriji? Znači da su krenuli u onu neku akciju koja treba da nas definitivno ubedi da globalno zagrevanje postoji. Odmah da razbijemo taj mit globalnog zagrevanja, nikakvog globalnog zagrevanja nema. Sve je to prevara, sve je to obmana. Znači, sve su to normalni ciklusi u životu jedne planete, doduše potpomognuti malo sa nekim uređajima koji se bave nekim elektromagnetnim frekvencijama na niskom nivou. Znači VLF i znači very low frequency i ultra low frequency. To su oni čuveni harp uređaji kojih ima po celom svetu već sada. Nemojte misliti da ih u Rusiji nema, ima ih definitivno i tamo. Znači Rusija je deo tog plana i deo tog sistema. Znači Rusija nije ono što mi zamišljamo. Rusija je samo jedan deo u toj priči velikih moćnika koja treba da nas ubedi da, kao što već prošle nedelje rekoh, govno miriše. E, a mi, ni naš zadatak jeste u tome da ne poverujemo u njihove priče, jer mi dobro vidimo šta se događa. Šta se naime događa? Događa se da postoji nešto što se zove Direct Energy Weapon, koji se montira na avione, to je lasersko oružje, koje je u stanju da u kratkom roku zapali više šuma na više mesta i samim tim strahovito oteža gašenje tih šumskih požara. Vi ste videli da čak i na snimcima se vidi da su te vatre koje se javljaju po šumama prilično nepovezane. Znači one nisu na jednom mestu, nego su na više mesta i tako na tim velikim prostorima na kojima se dešavaju ti šumski požari imate po 50-60 žarišta tih požara, a koliko god da imate aviona za gašenje požara i helikoptera i uopšte letelica, kamiona, ljudstva i ostalog, nemoguće je stići na sva ta mesta. Svaki požar se za sebe širi i to na sve četiri strane sveta i vi morate, znači, jedan za svaki od tih požara morate da morate da ga gasite svuda u krug, naravno, da biste sprečili širenje. A ona voda koja se prosipa, ona se ne posipa direktno u središte požara, to je već izgorelo. Ona se posipa okolo i tako se lokalizuje požar. E sad, šta je cilj svega toga? Cilj svega toga je da nam se pokažu one apokaliptične slike koje smo mogli da vidimo iz Grčke, pre svega sa Evijem, da ljudi snimaju sa trajekta i gde vidite komplet celo nebo narandžaste boje, gde vidite duž celog horizonta onu užarenu liniju koja zaista izgleda stravično. Ja verujem da su ljudi koji su tamo bili bili preplašeni i jako verujem da je to malo i Photoshopom dodavano, ali u svakom slučaju viđao sam te scene i viđao sam kako izgleda veliki požar onako uživo, jedne godine letujući u Buljaricama na Crnogorskom primorju je požar izbio iznad našeg tog hotelčića u kojem smo bili, moj sin i ja smešteni, i video sam kako to uživo izgleda. Zaista bude celo nebo narandžasto i zaista onako osjećate se neprijatno videoši da na par kilometara samo od vas divlja požar. Pritom vas svi ubeđuju kako tu nije ništa strašno, kako je to tako sve normalno, to je sve pod kontrolom i tako dalje.
Naravno, imali smo sreće, nismo morali da se ni evakuišemo ni da bežimo, ali u svakom slučaju nije prijetno videti tako nešto. Ako ne videti ono, u svakom slučaju osjeća se. Znači, jednostavno to je jedan tako težak dim, pogotovo kad su četinari u pitanju, koji prosto guši težak dim jedan, jer te smole kad sagorevaju, onako, to je baš zagušljivo, znate. E sad, poenta je opet u čemu? U čemu je poenta? Poenta je da se što više tog šumskog bogatstva spali, uništi, poseče, na bilo koji način otkloni, zato što što bude manje tog zelenila, to će manje biti i kiseonika u opticaju. Mi smo svi, naravno, u školi učili, znate koji je sastav atmosfere našeg vazduha koje udišemo, to je 78% azota, 21% kiseonika i 1% ugljen dioksida i nešto malo u delovima nekim 0,0 ima ostalih gasova i onoga što može da se nađe oko nas. E sad, ako vi sada u takvoj situaciji dolazite do toga da se procenat kiseonika umanjuje, a procenat ugljen dioksida raste, vi imate već problem respiratornih organa. Znamo da ova bolest koja trenutno opet dolazi u ne znam kom talasu više, napada respiratorne organe, znamo da ona ugrožava disanje, da pluća i tako dalje. Tako da to je sve u sklopu te priče i ne samo u sklopu te priče, u sklopu mnogih priča je to sve, ali kažem, ja nalazim tu jednu paralelu i naravno nalazim da je to u stvari deo opet cele te globalne agende koja ima za cilj da se smanji populacija na ovoj zemlji, kako ljudske vrste, tako i biljnog i životinskog sveta. E sad, kako će to ići, da li će to funkcionisati baš tako, sumnjam, znate, ali ajte da se vratimo malo na to globalno zagrevanje. Po znacima navoda, naravno. Da li vi zaista mislite da se promene klime odvijaju unutar godinu dana? Evo, ja ću vas podsjetiti, imali smo prethodna dva leta kada temperatura, čini mi se, možda ako je u 2, 3 dana bilo preko 35 stepeni, ali uglavnom nije prelazila u prethodna dva leta 35. Mislim da je čak bilo i oko 30, baš onako blaga leta su bila prethodna dva. I sad odjednom ovo leto dolazi do toga da imamo juli koji je najtopliji na celom svetu u severnoj hemisferi od kad se vrše merenja temperature. I sad odjednom mi imamo neke prosečne temperature koje su abnormalne. Znate, sad odjednom se priča kako će se naglo otopiti Arktik i kako će to izazvati ne znam kakve probleme i tako dalje. Neće se otopiti, znači nemojte da razmišljate o tome, Arktik će biti tu još stotinama godina, bez obzira koliko oni grejali. A u suštini problem jeste u tome da oni zagrevaju više slojeve atmosfere i da to mogu da uradi tim niskim frekvencijama i da to kaže čak da na par kvadratnih kilometara mogu da postignu temperature, naravno tim višim slojevima, koji idu i do milion stepeni Celzijusa, pa čak i više. Te visoke temperature, naravno, mi nećemo osetiti u tom obimu, jer za Boga miloga već bi bili svi sprženi, ali jednostavno one se polako rasipaju i one deluju onda putem zagrevanja onih metala koji oni nama sipaju. Sećate se sada priče chemtrailsa i aluminijuma, barijuma, stroncijuma i tako dalje, koji skupljaju tu toplotu i polako tom nekom tim nekim emitovanjem tih toplotnih talasa iz tih čestica spuštaju tu toplotu na zemlju. Znači, ne znam, pokušavam da što jednostavnije to objasnim, što plastičnije, da bi me što više ljudi razumelo. Jer, kako da vam kažem, nije mi cilj da pričam nešto što pola ljudi neće da shvati o čemu pričam. Znate, imam ja najskoriji primer, neka priča se opet povela o trovanju korona, ovo, ono. Sad jedna gospođa kaže, da, sarin i ricin. Ja kažem,
A čekajte, gospođo, ne možemo tako pričati. Sarin i ricin su bojni otrovi koje ja dobro poznajem. Služio sam vojsku, jeli, učili smo i to između ostalog. Ajmo konkretno o sarinu da pričamo. Morate da imate 1 miligram sarina. Ako imate 1 miligram sarina, vi ste ubili jednog čoveka. A sad, ako imate više od 1 miligrama, taj čovek će biti isto mrtav kao i sa 1 miligram. I sad vi kažete i da avioni ispuštaju sarin i ricin i vi ne znate koliko će toga pasti na zemlju i ne zna se koliko će toga neko pokupiti. A u tom slučaju, onaj ko udakne 5, 6, 26 miligrama ili već koju količinu, taj bi istog trenutka pao mrtav na zemlju. A da biste vi to tako precizno dozirali, da bi ljudi imali nekakve kliničke slike i da bi oni bili hospitalizovani, pa onda da bi mogli da eventualno dođu i do respiratora, pa da onda eventualno i ne prežive taj respirator, vi morate da imate mnogo sofisticiranije metode da biste to sproveli. Znači, vi morate da imate neke binarne sisteme, binarne otrove, koji će moći da u određenom trenutku deluju možda upravo na taj način kako deluje sarin, ali vrlo kontrolisano. Znači, vi pokupite jednu komponentu toksina zajedno sa virusom. Ja nikad nisam rekao da taj virus ne postoji, samo sam uvek rekao da virus ima pomoćnike. Vi ćete pokupiti tu jednu komponentu zajedno sa virusom, a drugo će vam na neki drugi način stići. I sad kad, možda ima i treća, možda ima i četvrta, peta, sedma, ne znamo koliko ima. Ima puno sojeva, znate. I mi sad ne znamo šta sve rade ti sojevi, kako funkcionišu i kako rade određene stvari. I sad, znate, kad ja to pokušam ljudima da raščlanim i da im objasnim da je stvar mnogo složenija od toga sarin i ricin, ljudi se vređaju, znate, onda kao ispadem ja previše pametan, jer, znaš, hoću njih da naučim nečemu, a oni znaju za Boga bolje od mene. Pa dobro, mislim, nema problema, ostanite vi u svom znanju, ja ću ostati u svom znanju. Isto je tako i sa ovim globalnim zagrevanjem, znate, oni nama prodaju neku priču koja jednostavno ne može da pije vodu ni kod jednog razumnog čoveka, jer jednostavno klimatske promjene se dešavaju na nivou stotina godina ili hiljada godina. Znate, nema klimatskih promjena u roku od godinu dana, to ne postoji. Znate, to može da bude oscilacija neka, toplije leto, hladnije leto, pozove ga svaki seljak, kad sam ja bio dete pre 50 godina, pa odem tamo na selo, pa bude ovako isto leto kao što je ovo sada, oni kažu, kaže, što će biti jaka zima. I uvek po pravilu jeste tako, posle ovakvog leta ide užasno jaka zima. A to ćemo tek videti. Znate, ili prethodne dve, tri zime su bile dosta blage. Tako da, blaga zima, blago leto, i sad jednom imamo situaciju gde je leto nenormalno vruće, zaista, ali onda budite ubeđeni da će i sledeća zima udariti kontru tom letu i da će biti izuzetno hladno. Ja se sećam ovakvih vrućina i ranije. Ja mogu da vam kažem, recimo, tačno i godine kada je to bilo. Znači, godina leto uoči bombardovanja, to je bilo, kako beše, 98. godina. Ja se sećam da je bilo 42 stepena u Beogradu, ono što zvanično meri košutnjak. Ja se sećam, recimo, leta, to sam radio tada na televiziji, jeli, pa sam sećam kad sam se vraćao peške s posla, jer mi je blizu relativno bilo, možda pola sata peške do kuće. Na onoj zgradi Ineksa je bio onaj digitalni veliki sat koji je merio i temperaturu neku i pokazivao tu temperaturu. Ja se sećam da u 9 sati kad sam ja završio smenu i krenuo kuće da je bilo 38 stepeni. A da sam taj dan kad sam išao na posao u 1-2 sata otprilike kad sam polazio, je bilo preko 40 stepeni takođe. Znači, to je bilo 98. 99. godine. Što znači da, eto, sećam se tog ciklusa, eto, to je ciklus od 10 godina. Ali sada, tak pričamo, dobro, 2021. možda jeste, možda nije, ne sećam se kakva je bila 2009. 2010. Ali jednostavno u nekim ciklusima se to ponavlja. I ne možemo sad to uzeti kao, sad svako sledeće leto će biti sve toplije i toplije. Neće. Neće, bit će opet svežije, bit će prijatnije.
moći će da se diše normalnije. Ovo shvatam da zaista nije normalno, ali imajte u vidu da oni to mogu da kontrolišu, da oni to mogu da drže pod kontrolom. Ako pogledate karte temperatura unazad nedelju dana ili 10 dana, vi tačno možete da povučete liniju u Evropi gde su temperature, znači iznad koje su, severnije od koje su temperature oko 20-25 stepeni i južnije od te linije ili jugoistočno od te linije gde su temperature 35-40. Tako da to je to što oni mogu da kontrolišu na određenoj regiji, na određenoj površini, s tim što koliko vidim te površine su iz godine u godinu sve veće i veće. Oni mogu da kontrolišu klimu u svakom smislu. Znači mogu i da naprave sušu i visoku jako temperaturu i mogu sve to da izvedu tako kako izvode. Znate. Pa onda dolazi do toga da sada imamo i situaciju sa paljenjem tih đubrišta, tih deponija koje, da se razumemo, oni uvek tinjaju. Uvek imate vi negde dole u dubini tog đubreta neko žarište koje sagoreva. Problem je bio da do tih velikih dubina u tim deponijama dospe velika količina kiseonika, pošto tamo ima već metana u ogromnim količinama. Takva situacija bi dovela do detonacije, dovela bi do ogromne eksplozije koja bi, Boga mi, se osetila i u centru Beograda. Nadajmo se da do toga neće doći, jer tu bi ipak opet trebala neka intervencija da se dogodi. Ali, kažem, nije ni ovo zdravo da mi udišemo taj vazduh koji nije ni malo zdrav, jer tu sagoreva sve i svašta, od organskih do neorganskih nekih hemija koje opet sa tim dimom dolaze do naših stanova, kuća i tako dalje, ulica, i mi to, hteli ne hteli, moramo da udišemo. Znači, oduzimaju nam kiseonik, ubacuju nam te toksične otrove kroz te dimove, kiseonika je sve manje, ako bude manje drveća, bit će manje i kiseonika, naravno. I kažem, prosto je neverovatno da se to tako sve složilo u isto vreme, pa čak evo pogledajte, noća se izgoreo i taj kineski tržni centar ili prethodne noći, ne znam kad beše. Znači, potpuno, kaže, to iz neke kuhinje je krenulo. Pa šta je ta kuhinja radila kad tržni centar nije radio? Šta su oni to kuvali tamo? Ko je to tamo bio? Navodno, nikog nije bilo u tom tržnom centru osim noćnog čuvara koji je prijavio požar. A onda, kažem, prosto volšebno se događaju neki požari. Imali smo unazad u Beogradu nekoliko godine, imali smo požare onog velikog skladišta, ne znam, na Vilinim vodama, imali smo, tako da. To su opet požari koji su ciljani, koji treba da oslobode taj neki prostor tamo, koji je sad za njih neisplativ, jer Kinezi im očigledno ne plaćaju te rente, koliko su oni zamislili da taj prostor na Novom Beogradu treba da vredi, pa su onda jednostavno rešili da na taj način reše problem. Tako su rešili problem i čuvenog depoa na bulevaru, koji je, mislim, 2014. izgoreo, a evo vidim, tek sad su krenuli neki radovi da se tu pokreću. Ja sam rekao, onda kad je izgoreo taj tržni centar, ja sam rekao, samo treba sačekamo da vidimo ko će da gradi, pa će nam biti jasno i ko je zapalio. Nema još nikakve table, vidite, za divno čudo, ali po zakonu čini mi se da bi onog trenutka kad krene neka gradnja, morala da se postavi ta tabla da znamo ko to gradi i šta gradi. Tako da, iza svake te priče stoje neki moćnici i neki ljudi koji su ili na lokalu moćni, ili u našoj državi moćni, ili su svetski moćnici. Iza ovih šumskih požara definitivno stoje i svetski moćnici, i oni vuku konce gde će biti, šta će biti i kad će biti. Znači, nisu šumski požari, mi imamo to, da kažem, otvara nam se da vidimo šta se događa po Evropi, ali mi ne pratimo šta se događa, ne znam, u Severnoj ili Južnoj Americi ili po Africi, ali evo, recimo, imamo vesti iz Sibira, znači, pazite, sever Sibira gori. Pa to je prosto neverovatno, znate, tamo temperatura, da li u nekom Murmansku ili Noreljsku, da li pređe, leti 25 stepeni, u udarnim mesecima, znate. I sad tamo mi neko objašnjava da zbog velikih vrućina su planule šume. Nemojte, mislim, stvarno smešno deluje. Sve u svemu, još jedan ekološki problem u nizu, u čitavom nizu problema koje imamo. Znači, pored
svih ovih priča oko Rio Tinta, oko kineskih rudnika, ovih Čukarupeki, kako se zove veći, kineske železare u Smederevu, mislim, kineska je objektivno, nije tu više ništa naše. Tako da i ispuštanje raznih opet toksičnih stvari iz tih pogona. Mi imamo sad još dodatnu priču sa šumskim požarima. Za mene najpotresnije bilo kada sam čuo da je krenuo požar na tamo, to je leva obala Drine, znači tu negde u okolini Višegrada, gde je jedno od najvećih staništa te Pančićeve omorike, tako da kažu da je dobar deo tog blaga izgoreo sad u tom šumskom požaru i to je zaista strašno, znate, to je nešto što ne postoji praktično nigde u svetu, osim na Tari i još možda na par mesta tu u blizini. I to je nešto što je, kažu, endemska vrsta, što je prava svetska retkost i tako dalje. Ali jednostavno sve se radi na tome da se sve to što u principu može da znači za ovu zemlju nešto, neki otvor prema nekom turizmu, prema nečemu što će biti bitno ljudima da dođu i da vide ovamo, da se sve to uništi. Znate, tako isto ako posmatramo i deponiju u Vinči, znate. A da li je slučajno da je ta deponija u Vinči planula, a da je odmah pored nje to nalazište staro hiljadama godina, koje, znate, kad bi jedan Rim ili jedna Atina imali tako neko nalazište, oni bi bili presrećni, znate, oni bi od toga napravili senzaciju, oni su napravili od starog Rima, ostataka starog Rima, od Akropolja su napravili arheološke senzacije, a to je sve opet hiljadama godina mlađe od vinčanske kulture ili od Lepenskog vira ili, ja ne znam, od tih starih civilizacija koje su evidentno prvo postojale na ovim prostorima, pa su tek onda postojali posle toga i antička Grčka i stari Rim i Egipat i tako dalje. Znači, jedna sabotaža koja se vrši i prema nama na lokalnom nivou, a i u odnosu na ceo svet, i svi ćemo na kraju izgubiti ukoliko naravno se ne probudimo, a stalno pozivam na to buđenje i stalno kažem, ljudi, oni su na korak da izgube bitku. Mi samo moramo da ih još malo poguramo nizbrdo. Ništa više, znate. Znači, ne moramo mi ništa ni da se, Bog zna kako, angažujemo u smislu da mi sad pravimo neke ulične nemire i šta ja znam. Ne, samo ih malo još pogurati nizbrdo i oni odoše. Odoše na neko duže vreme. Znate, treba ovo što pre zaustaviti. Jer ako ne budemo ništa učinili, ako budemo sedeli skrštenih ruku i ništa ne preduzmemo, biće strašno. Biće strašno pre svega za nas obične ljude. Jer oni svi koji to organizuju nama, oni svi imaju jako dobre rezervne položaje i oni su svi jako dobro obezbeđeni. Mi nismo ljudi. Mi nismo i ponovo vas pozivam da razmotrite, pogotovo Beograđane, pokušajte da zamislite da samo 7 dana nemate hranu, vodu i struju. Šta biste radili? A to se vrlo lako može dogoditi.